Tokom cele manifestacije nam se priključuju stvaraoci i prošle godine smo imali 34 učesnika koje su boravile u prostoru, tako da ove godine očekujem isti broj ili možda čak i malo veći. Ove godine očekujem dosta mlađih i najslađih i najkreativnijih i najproduktivnijih, da kažem, učesnika. Zato smo im obezbedili dva stola, prošle godine je bio jedan, tako da oni se već su dolazili da pitaju, znaju da je to avgust mesec, znaju da je u toku leta, tako da ih očekujem već danas pojedine, a tokom do kraja nedelje će se verovatno veliki broj i umetnika i mališana priključiti ateljevu.